Naravno da mi sa velikim žaljenjem posmatramo šta se trenutno događa u zemlji u pogledu tih sabotaža, ja bih to nazvao, narušavanja neke normalne političke procedure i želje da ti izbori traju u nedogled. Znate, optuživati jednu čitavu populaciju naroda da je krao izbore, to nema nikakve logike i to nije prošlo čak, kao što vidite, i pored svih uticaja i molbi u Evropi nije prošlo nigde. Znate, optuživati jednu čitavu populaciju naroda da je krao izbore, to nema nikakve logike i to nije prošlo čak, kao što vidite, i pored svih uticaja i molbi u Evropi nije prošlo nigde. Borba za Beograd je i borba za Srbiju. Beograd je pola Srbije u bukvalnom smislu reči, prema tome onaj ko ima Beograd, on ima i Srbiju. Zato je predsjednik juče i bio onako žestoko ofanzivno i ja se zalažem da u ovoj opoziciji, da u ovoj kampanji idemo žestoko, dokumentovano, ali jednostavno moramo ukazivati šta mi želimo od Beograda. Mi želimo od Beograda i Srbije da budu moderne države i ovo je onaj projekat. Mi želimo od Beograda i Srbije da budu moderne države i ovo je onaj projekat moderne države i ovo je onaj projekat 2027. godine. Dakle, opozicija sabotira, igra se sa državom, što vam samo ukazuje, zamislite da dođu na vlast kako bi se oni tek onda igrali. Tada bi nastala jedna bitka za fotelje, bitka za Mercedese, bitka za sve živo ili, kako kaže naš predsjednik Vučić, nastala bi bitka za kasu. Kasa je jedino merilo koje oni gledaju. Njih ništa ne zanima, da se građani uopšte ne zanose, da ih zanima da li će u Beogradu biti boljitka, da li će biti metroa, da li će biti novog mosta, nego da li može nešto se iz te kase još dodatno uzme. Dakle, ovo će biti jedna veoma žestoka i prljava igra opozicije. Kampanja neće biti prljava. Znate zašto neće biti prljava kampanja? Nemaju šta da ponude i onda nemaju šta prljavo, ali će biti ispod žita ta tuča i pokvarenjuk i opet optuživanje da je ukradena vlast.